Ja sam tu. Ena Popov ne prestaje da se bavi edukacijom. Prvo nas je, hteli mi to ili ne, naučila šta je to venerofobija, a sada daje sve od sebe da nam i slikom pokaže svoju zamisao. I to na jednom neobičnom mestu. U Klanici smo. Malo je to čudno, verovatno. Znam da će biti dosta komentara, što negativnih, što pozitivnih, ali to jeste negde cilj da se izazove pažnja, najgore je kada je neko ravnodušan prema nečemu što radite. Posle Natine perionice stigo smo u Eninu Klanicu. Novosađanke su pune čudnih ideja, ali svako zašto ima svoje zato. Zato što smo hteli da pokažemo ženskoj publici koja će slušati moju novu pesmu, da je zveri moguće ukrotiti, a muškarcima da vide kako će završiti ukoliko ne sluše žene. Njen styling ne podsjeća na nekoga ko radi u Klanici, ali ne liči ni na tipičnu Enu. Svi pretenduju da pokazuju neku sliku čitaocima i obožavaocima svojim, da su svi tako divni i savršeni. Eto, mi smo hteli da pokažemo da se može biti i malo sirov i da se bude drugačiji. Sirovo i drugačije, dve nove aktualne reči u našem svetu slavnih. Ako tom svetu ne pomogne Ena Popov, niko neće.